veče. Dobrodošli u program Connect to Escape. Moje ime je Marijana Tovarović. Savremeno društvo danas agresivno nameće određene obrasce življenja, ne mareći za moralne i etičke norme. Sebičnost, nestručnost, neznanje su odlike vremena u kome živimo. Kriza nad krizama je naša tema za večeras. Pridružite nam se. Požela bih dobrodošlice našim večerašnjim gostima. Sa nama su magistar sistematske teologije Dragan Pejovski, doktor medicine Svetlana Lukić, magistar teologije Igor Mitrović i profesor filozofije Ivana Kaluđerović. Sa nama su i moderatori kojima pišete i sa kojima razgovarate, to su Đorđija Nikić i Atila Erdek. Njime se možete javljati putem Facebook i Twitter naloga kao i putem chata. Pitali smo naše sugrađane, apropo naše teme o kojoj ćemo večeras razgovarati, a to je kriza svih kriza. Kako mi kao društvo reagujemo na urušavanje moralnih normi koje se više gubi na značaju? Pitanje koje smo im postavili je da li neuspješna privatizacija u našoj zemlji posledica nestručnosti ili nedostatka moralnih vrednosti i zašto oni tako misle. Poslušajmo šta su rekli. I jedno i drugo. I jedno i drugo. Zašto tako misle? Pa to je pokazalo to što se do sada dešavalo. Sve se pokralo što je moglo, ono što nije i dalje se krade. To je to. Zato što je dosta lopovluka i krađe, zato se to i odigrava sve. Jednostavno, niti ljudi imaju volju da se trude, niti imaju neku viziju budućnosti za koju bi se trudili, tako da mislim da je to možda čak najveći problem. Pa to jedno ne isključuje drugo. Znači, moralna vrednost pod broj 1, naravno, nestručnost. Ne smatram da nemamo stručnjake, imamo ih, ali mislim da ne mogu da dođu do izražaja. Tako da, moralne vrednosti pričati u 21. veku, mislim da su na 15%, ali ne mogu samo one bez nestručnosti. Znači, jedno drugo je kombinacija savršena. Nedostatka moralnih vrednosti, nemam sumnje u to uopšte. Mislim da je u ovom društvu sa krizom koja je došla 90. godina pad vrednosti jako očigledan, da su ljudi izgubili, kako da kažem, pravi smisao onih vrednosti koje mi u društvu treba da gajimo. Samim tim, ljudi koji su bili na vlasti, ljudi koji su bili u mogućnosti da tu privatizaciju sprovedu, su to radili sa razno raznih strana. Pad moralnih vrednosti je doveo na kraju do te neuspešne privatizacije koja je uništila desetine hiljada ljudi i desetine hiljada života. Ma nestručnosti. Nestručnosti pre svega, da, a onda posle ide to sve jedno s drugim, da. Nestručnosti. Ljudi koji su postavljeni na neka mesta radi svoje koristi, radi svog dobita. Pa zato što mislim da svako gleda svoj interes, a ne opšti interes. Čuli smo šarolike odgovore naših sugrađana, a šta vi mislite o tome? Da li su te neuspešne privatizacije propale zbog nestručnosti ili morala onih koji su upravljali tom privatizacijom i zašto bi taj odgovor bio vaš prosto? Ako mogu ja da počnem. Naravno. Meni prvo pada na pamet da su svi oni manje više odgovorili da ima oba u cijeloj priči. Oba su sastojka tu malo doprinela. Ali to je malo vrzino kolo. Prosto čovjek u našoj zemlji ne zna da li imaš smisla pričati o tome. Zato što toliko puta je tu pružena šansa, pa onda iznova neke prevare i razočaraš se. Meni se čini da ipak jeste ovo pitanje bilo dobro. Ipak je ovaj moralni deo neki osnov. Šta je to naše društvo činilo njivom koja je podložna za pirevinu, za nešto naopako. Kao da ljudi koji hoće da urade dobro imaju stalno vetar u prsa, a oni koji hoće da planski urade loše, kao da im vetar duva sve vreme u leđa. I sad, taj sistemski problem, ja ne znam kako bi se to rešilo. Pad mi na pamet, pametan čovjek je rekao,
sve države imaju mafiju, ali ovde kao da mafija ima svoju državu. Da, menjaju se stvari, ali gube dah ljudi koji hoće da nešto iskreno promene. Zato što prosto izgleda kao da je beznadežno, kao da nema smisla. Jasno. A da li vam se dešava da prosto razmišljate o tome da i ti koji žele da nešto promene, prosto ih nema ili su prestali da se trude ili ih mi možda ne vidimo dobro? Koji od tih problema bi bio veći? Da li su oni prestali da se trude? Prosto su se sklonili zbog tih poremećenih moralnih normi ili ih jednostavno mi ne vidimo zbog možda naših poremećenih moralnih norma? Ili, ako mene pitaš, zbog medija. Čini mi se da smo svi manje više neko, zaluđeni tom celom pričom medijskih kamera i naše oko je tamo gde oko kamere. Ima mnogo čestitih ljudi. Prosto znam da je tako. Ali oni su negde u nekim senkama i niko ne prate njihove priče, malih junaštava, fenomenalnih podviga u životu, samohranih roditelja koji guraju godinama, decenijama neverovatne priče. 50 filmova bi se snimilo o svakom od njih. Tako da ima i toga. Znači, prosto se više bavimo negativnim nego pozitivnim. Pa, ja mislim da je ovde u stvari više problem nedostatka kontinuiteta. Znači, dešava se da ljudi koji stvarno sa velikim entuzijazmom hoće nešto da preduzmu i dobiju priliku za to, vrlo brzo budu ukaljani, oblačeni, podmeću im se to što vi kažete, imaju vetar u prsa, jel? I onda samim tim ta njihova dobra ideja nema kontinuitet i što je najgore, ne bude nastavljena. A vi ne možete u roku od 4 ili 6 godina napraviti neke ogromne promene. Tako da, ako bi trebalo da biramo između nestručnosti i nedostatka moralnih vrednosti, ja bih rekla da nije u pitanju isključivo jedno ili drugo. Mislim, moralne vrednosti postoje, one su tu, ljudi svi imaju savest, samo što neki biraju da je malo isključe i da je malo cenzurišu, ali u svakom slučaju veoma je važan taj unutrašnji moment, mislim, to je neminovno, svi to želimo i svako ko krade, on zna da krade, iako će to možda upakovati u neku drugu priču, ali mislim da je ovde ipak kontinuitet problem. Ja bih se nadovezao na profesorku Kluđerović. Kada je u pitanju kontinuitet, pa mislim da je to jedino što postoji ovde kod nas, jer imate znači 4 politička, znači prvo je bio komunizam, jel ta? Socijalizam, komunizam, socijalizam, pa demokratija, pa je sad neka liberalna demokratija. Ali su stalno isti ljudi na vlasti, znači i stalno nam prodaju neke nove ideje, i stalno neko novo oduševljenje i entuzijazam. I kao, sad imaju 100 dana vlade. Koji 100 dana vlade, ja ovi ljudi gledam 25 godina na televiziji, jedne iste ljude. Kakvi 100 dana prvih? Mislim, to je meni totalno nelogično. Ali kada je u pitanju glasanje neko, ajde, ako mogu da dam svoj glas, da li je to problem nestručnosti? Pa evo mi sad kao zvali smo, ne znam, Strauss-Kahna, zvali smo ovoga, dajemo plate 10-15.000 evra nekim menadžerima. Postoji u jednom delu problem nestručnosti kod nas, ali mislim da je ključni problem moralne prirode. Kako da, ne znam, te neke 24 najveće privatizacije nisu uspešne? Postoje preduzeće, za to znam iz prve ruke, poznajem ljude koji su tamo radili, za koje je potrebno uložiti energiju da biste ih upropastili. Znači, preduzeća su toliko dobra, toliko imaju dobrih resursa, imaju tržište, imaju... Znači, jednostavno, treba planski da se sedne, da se napravi sistem da bi se to preduzeće urušilo. Ja mislim da je to problem, ali kada govorimo o tome, Igor je malo pre rekao da mi vidimo ono samo što nam mediji serviraju. Jednostavno, ako nečega nije bilo na televiziji, to se nije ni dogodilo. Ali postoji milion problema. Znači, kao što neko, ne znam, ukrade 3 miliona u nekoj privatizaciji ili na nekom velikom poslu, to je meni isto kao ako dođem na pijacu pa me neko ukrade 100-200 grama na kilogram paradajza ili taksista mi uzme 100 dinara više nego što je to uobičajeno. Ili, radi se o tome da mislim da, ajde, krenulo se s politikom, ali mislim da generalno, ako hoćemo, mi možemo da tražimo nove političke sisteme, možemo da tražimo nove stručnjake, nove menadžere, nove firme da dolaze sa zapada. Dokle god ne priznamo sebi da nam treba pošten čovek domaći. Nema ništa drugačije u ekonomskim principima nego kad su moji baba i deda i pradeda i prababa vodili ekonomiju. Koliko imaš, toliko trošiš. Koliko si zaradio, toliko se prostireš. Mislim da je sa te ekonomske strane rešenje mnogo bliže, ali mislim da, ne govorim sad samo o Srbiji, ja lično sad iznosim svoj stav. Ja mislim da je globalno svet u jednom velikom moralnom problemu. Postoji milion primera koji mogu potkrepiti za svoju tvrdnju. U redu, hvala vam. Sada ćemo da poslušamo komentare našeg gledalca. Emisija je tek počela, ali sam sigurna da imamo neke komentare. A Tilo Đorđije,
Imamo komentare i ja bih ponovio pitanje. Pitanje glasi da li neuspešnost privatizacije u našoj zemlji posledica nestručnosti ili nedostatak moralnih vrednosti? Đorđa, vidim da si našla neke komentare i voleo bih da ih pročitaš. Jesam. Evo nekoliko koje sam izvukla. Kaže, naš gledalac moral je u pitanju, pošto ljudi koji se bave time, ostale ljude gledaju samo kao brojke i samim tim im njihov život nije bitan. Neko nam je napisao zato što svako misli samo o sebi i svi ciljevi su egocentrični. Još jedan komentar kaže, poremećene vrednosti kod ljudi. Satana je zbunio ljude sa mnoštvom stvari koje su danas nebitne, samo da skreni tok ljudskih misli na ono što je nevažno i naravno da je posledica svega toga vidljiva u svetu. Dok sam čitao ove komentare, setio sam se jednog primjera. Vidiš ovu čašu, ova čaša predstavlja društvo. Kako? Pa, vidiš, ova čaša je jako nekvalitetna i zato curi. I društvo je nekvalitetno zato što nema morala. Mm. I sad zamisli, gledaj. Curi? Curi, znači baš curi. Isto tako, razumeš, niko ne razmišlja o tome da mi treba da napunimo čašu do kraja. Niko ne razmišlja o budućnosti. Svi misle da danas nama bude lepo, a baš nas briga za budućnost. Mm, svako misli samo na sebe. Tako znači, je, ti tako se slažeš. To smo čitali i ovim komentarima. Gledajcima. Ok, pišite nam i dalje. Možete nam pisati i na Twitteru i na Facebook profilu, a možete i ovdje na čatu. Toliko od nas. Studio. Hvala. Mislim da je ovo bio zaista divan prikaz današnje, odnosno naše večerašnje teme. A sada ćemo poslušati muzičku numeru If Tomorrow Never Comes u izvođenju Ken Bart. If tomorrow should never, if tomorrow should never, tomorrow never comes.
What if tomorrow should never come? What will it be? What will be to realize how precious it is before I lay me down to sleep. Pray my Lord and my soul to keep. And if I should die before the morning time, will eternity be mine? Tomorrow never come. But we sa nama je doktor medicine Svetlana Lukić. Vi ćete večeras sa nama podeliti jednu vrlo važnu temu u ovom vremenu, to je ekstazi, tako? Tako je. Recite nam nešto više o tome. Pa ovako, ekstazi je sintetička droga i spada u psihostimulatore. Vrlo je popularna među mladima zbog relativno jednostavne nabavke, ne tako visoke cene, a pogrešno se smatra i stimulatorom dobrog raspoloženja, koje nije opasno. U svetu je čak preko 30 miliona korisnika stimulatora centralnog nervnog sistema. Na tržište obično se plasira u kapsulama, tabletama ili u prašku. Na tabletama koje mogu biti raznih boja, utisnuti su raznovrsni znakovi kao što je probodeno srce, smajli, likovi iz crtenih filmova itd. Ekstazi se na ulici inače još i naziva ekser ili bonbon. Po hemijskom sastavu je metilen dioksid metamfetamin i najčešće se konzumira gutanjem ili ušmrkavanjem. Kada se uzima oralno, efekti ekstazija javljaju se nakon 30 do 45 minuta nakon uzimanja, a ako se uzima ušmrkavanjem i ubrizgavanjem u venu, efekti su gotovo trenutni. Što se tiče primarnih efekata, oni obično dostižu vrhunac sat do sat i po vremena nakon uzimanja. Traju otprilike 2 sata, zatim postepeno slabe, a primarni efekti se mogu osjećati danima. Što se tiče dejstva ekstazija, nakon uzimanja, početak delovanja korisnik oseti kao zatezanje vilice, zatim preznojavanje, sušenje usta, ekstremiteti su otežali, osjeća peckanje po telu, zenice se šire, krvni pritisak raste kao i telesna temperatura, srce počinje ubrzano da kuca, dolazi do osjećaja mučnine, mogu se javiti teškoće sa disanjem. Ono što je karakteristično za ekstazi je da dolazi do povećanja budnosti i povećanja energije. Nastaje takozvana eksplozija energije. Ne osjeća se glad, ne osjeća se žeđ, ne osjeća se umor. Pod dejstvom ekstazije moguće je plesati satima bez prestanka. Ne razmišlja se o neprijatnim stvarima. Ljudi izgledaju prijatno, svet je prekrasan. Javlja se ono što je karakteristično jaka seksualna potreba i ovo nosi rizik od nasilnog, odnosno agresivnog ponašanja i najrazličitijih oblika promiskuitetnog ponašanja. Inače, raste osjećaj bliskosti sa osobom, drugom osobom ili okruženjem. Zvukovi, boje, emocije izgledaju i doživljavaju se mnogo intenzivnije, a mogu se javiti i glavobolja i jedna bezrazložna agresivnost koju je vrlo teško obuzdati čak i sa najjačim lekovima.
Što se tiče ovo povećanje fizičke aktivnosti i povećanje telesne temperature do koje dovodi ekstazi, nosi opasnost od pregrejavanja organizma, odnosno toplotog udara i prekomernog gubitka telesne tečnosti. Prestankom delovanja ekstazija javlja se osjećaj umora i depresije i ovo stanje može trajati satima. Inače, korišćenje ekstazija dovodi do razvijanja tolerancije. Potrebne su sve veće doze da bi se postigao željeni efekat, a nastaje i umerena fizička i psihička zavisnost. Koji je to mehanizam delovanja ekstazi, odnosno kako ekstazi deluje na naš centralni nervni sistem? Ekstazi uzrokuje povećeno izlučivanje serotonina u mozgu iz ćelija koje ga proizvode. Serotonin je jedna od najvažnijih supstanci za naš mozak jer reguliše san i apetit, emocije i osjećaj za bol, tako što ga je više u mozgu, mi smo bolje raspoloženi, lepše spavamo, apetit nam je kontrolisan, manje nas boli. Za vreme špica delovanja ekstazija, kada je njegova koncentracija u organizmu najveća, koncentracija i samog serotonina je najveća, međutim, nakon 3 do 4 sata nakon uzimanja ekstazija, serotonin je najvećim delom potrošen ili je razgrađen, tako da za vreme ovog takozvanog spuštanja dolazi do lošeg raspoloženja, depresije, razdražljivosti, a sa svakom novom dozom ekstazija doze serotonina su sve manje i manje. Istraživanja su pokazala da se serotonin mnogo brže razgrađuje nego što se stvara, pa samim tim potrebno je čak i do 2 nedelje da bi se serotonin potpuno obnovio. Međutim, osobe koje koriste ekstazi duže vreme, kod takvih osoba čak dolazi do odumiranja ćelija, samih ćelija koje proizvode serotonin. Ekstazi dovodi do mnogih mentalnih poremećaja, javljaju se promene raspoloženja, gubi se mentalna pribranost i mentalna bistrina, javlja se emocionalna nestabilnost, različiti strahovi, nesanice, konfuzija ili zbunjenost, dolazi do gubitka motivacije, javlja se zapravo oštećenje pamćenja, jedna anksioznost, depresija, česte su psihoze, to su teška psihijatrijska oboljenja, praćena paranoidnošću i nasilničkim ponašanjem, a prisutne su i slušne i vidne halucinacije, kao i obsesivno-kompulzivni fenomeni koji su praćeni takozvanim prisilnim radnjama. Brojne su posljedice i po fizičko zdravlje, tako da je zdravlje korisnika ekstazija ozbiljno ugroženo, javlja se povišen krvni pritisak, zatim poremećaj srčanog ritma, nisu retki ni takozvani maligni poremećaj srčanog ritma koji mogu dovesti do naprasne smrti, zatim česti su infarkti miokarda ili srčani udari, otkazivanje srca, zapaljenje jetre, zapaljenje bubrega, otkazivanje bubrega, zatim krvarenja, naročito opasna moždana krvarenja, gubitak apetita i telesne težine. Ekstazi inače slabi imunitet, tako da je osoba sklonija, mnogo lakše se prehladi i dobije grip ili neku drugu infekciju. A inače, ekstazi deluje i na takozvani endokrini sistem, odnosno sistem organa, zapravo sistem žlezda sa unutrašnjim lučenjem, naročito na štitnu žlezdu i na hormon rasta. Tako da deca koja koriste ekstazi dolazi do njihovog zastoja u rastu i razvoju. Inače, ekstazi lako prolazi kroz placentu, tako da je korišćenje ekstazi u trudnoći veoma rizično, jer dovodi do usporavanja razvoja ploda i rađanja dece sa najrazličitijim abnormalnostima. Ekstazi također prodire i u majčino mleko. Nisu retki smrtni ishodi, znači ekstazi može da dovede do smrti, a smrtni ishodi su posljedica predoziranja, odnosno uzimanja prevelike količine, zatim hiperpireksija ili naglog povećanja telesne temperature, odnosno toplotnog udara. Ekstazi blokira termoregulacioni centar u mozgu. Zatim dolazi do prevelikog gubitka telesne tečnosti, odnosno takozvane dehidracije i otkazivanja srca. I moja poruka za večera svima onima koji nas gledaju, mladim, starima, izaberi život, ne drogu.
Hvala vam. Čuli smo savete doktorke i ja sam sigurna da će ova poruka dopreti do mnogih onih koji gledaju. Priče iz života, to su svakodnevne priče, lične iskustva, možda i neka intima, a sve to će sa nama podeliti naš današnji takođe gost, magistar teologije Igor Mitrović. Izvolite. Da. Sad kako je krenulo ono sa pitanjima, i dobro je pitanje postavljeno ljudima, a i nama ovde. Nekako te tera da tu priču o krizi, nad krizama, od korenu svega što ne valja, potražiš, odnosno da obratiš pažnju na svaku dnevicu. Ali nešto razmišljam, ne sviđa mi se što se nama sviđa da pričamo o tim stvarima, moram da kažem. Ljudi mnogo vole da analiziraju zlo. Mi volimo da iz nekog bolesnog razloga da uključimo i da gledamo sve moguće varijante tumačenja obaranja ukrajinskog aviona, sve moguće varijante koje učinje veće zlodela u Ukrajini. Primetite kako, inače, kad smo kod toga, kako smo, barem ja, zaboravio tu priču. I onda setimo se kako je bilo kad su bili konflikti ovdje na Balkanu. Mi smo bukvalno 5 godina stenjali po tim, a drugi su prosto imali nas kao udarnu vest par dana. Uglavnom, mi volimo se bavimo tim krupnim pitanjima. Kriza morala na nekom svemirskom, na nivou Mlečnog puta. I čini mi se da nam je lako zato što znamo podsvesno da ta presudna tema morala, koja mene treba da najviše se tiče, se dešava u Lomino 11. To je zgrada u kojoj živim. Četvrti sprat. Četvrti stan, drugi sprat. I dešava se sledeće. Ja uveče legnem, naravno kao i svi mi, odgledam posljednje vesti, odnosno ispratim barem ja, na netu, i odem da spavam, preumoran, prekasno, ujutru ustajem prvi, budim celu familiju, imam jednu gospođicu od 5 godina, već ona bi me ispravila odmah sad, 11 godina druga, supruga treća gospođa, ja budim sve njih i kreće taj neki tajfun jutarnji. Svi naravno kasnijem u startu, ja se oteturam do kupatila, popijem 2 čaše vode da mi malo digne pritisak, da mogu da viknem dovoljno jakom da probudim ostale. Onda se cela priča krene, oni se bude jedva i onda se pretvori tu jednu jurnjevu da ja njih sa suprugom obučem, nahranim, da jednu isporučim u vrtić, drugu u školu, da stignem na moju rekreaciju jutarnju i da stignem na vreme da me ovaj šef ne gradi na posao. I budem 8, 9, 10 sati van kuće, odem po njih u vrtić ili u školu, vratim se kući, dođem polumrtav, spreman samo da ručam, i to obično ručam na tacni pred kompjuterom, provedem s njima 1,5 minut, onako umoran, molim Boga da što pre i oni se zamore, da ih što pre poležemo, i onda odem ja da odgledam opet one vesti i da odspavam svoje. I prođe ko zna koliko meseci, kada neki napad zdravog razuma dobijem, ne znam odakle, koji ti kaže, Igore, šta se dešava u stvari u tvojom životu? Da li se dešava sledeće, da tvoju primarnu ulogu, tvoj primaran identitet, to je ljudsko biće, prijatelj, suprug, otac, ti si skrajnuo i zaboravljaš da tu činiš možda čak ne samo nedela, već zlodela. Meni deca odrastaju bez mene. Ja s njima ne popričam ne znam koliko minuta, to bi se sabralo i bilo bi vjerojatno zaprepašćujuće malo u toku dana ili u toku sedmice. I razmišljam. Dok razmišljam o svim ovim stvarima, čini mi se da je primarni teren gde svako od nas treba da se upita šta ja radim, da li se ja moralno ponašam, da li se odgovorno ponašam, je taj intimni teren gde nema ni kamera, ni ničeg drugog, niko te neće pitati kakav si tu, samo tvoja savest. Čini mi se da, i razmišljam, dovoljno je, baš smo pričali pre emisije, ne sad da ukinem sve i da budem, ne znam, da odreknem se posla pa da imam više vremena, to nije realno, naravno. Ali jeste da recimo tih 15 minuta ujutru razvoženja dece, kad sam sam s njima u kolima, proglasim najvažnijih 15 minuta u mom danu.
kada ću da imam dobru komunikaciju s njima, kada ćemo se smejati, kad ćemo pitati jedno drugo kako je bilo danas ili šta te plaši od današnjeg dana, da li neki ispit, odnosno šta već u školi. Čini mi se da moram u ovom vremenu kada se inače retko priča o ome, da ne upadnem u drugi problem, to je da počnem pričati o moralu bavići se mega pričama, mega temama. Zaboravimo najvažniji teren, to je moj intimni život, tih par ljudi s kojima živim. Da li sam tu, da li tu ulažem napor da budem ljudsko biće, da delim osmehe, da delim suze s drugima, da pričam s ljudima, da im kažem da su mi bitni, da im pokažem delima svojim. To mi je došlo da ispričam. To nas sad, cijela ta priča dovodi do jednog pitanja. Prosto kakve veze ili u kakvoj su vezi naše te svakodnevne odluke sa moralom? Vi ste načeli to pitanje, zagrebali po površini, ali za svakog drugog od vas, da li vi pratite slične probleme? Da li nekad vaši problemi u porodici mogu da se reflektuju na vaše moralne probleme na poslu? Pa, na primjer, opet dolazimo do one pomenute privatizacije. Da li bi to nekad možda imalo neke veze? Svakodnevni život i moral, to je usko povezano, naravno. Odnosno, ja bih se ipak ovde vratila na jednu drugu reč, pre reči moral, jer ovde je sad više puta pomenuta kriza morala. Kriza morala. Mislim, prvo, sama reč kriza je za Rimljane označavala mesto na putu gde više ne možete da idete napred, već treba da odlučite da li ćete da skrenete levo ili desno. To je kriza. Znači, potreba i prosto odluka koja mora da se donese. Znači, nešto treba da se menja. Naravno da nama takve promene nisu uvek omiljene, jer smo ustaljeni u neke svoje šeme, životne programe, tako nam je lakše. Svi smo čuli za Sokrata i svi znamo da je on ubijen. Zašto je ubijen? Baš zato što je ljudima pokazivao kako je lako skrenuti sa nekog puta, odnosno stavljao je ljudima ogledalo pred njih same, ne mislim bukvalno, nego ih je svojim pitanjima dovodio do toga da shvate gde greše. I to nije uvek prijatno. I zato su ga ubili. Mislim, u istoriji čovečanstva ubili smo puno ljudi, jel tako? Ne bi sada nabrajam. Ali svi ti donosioci svesti nisu omiljeni. E sad, tako isto i mi sami u sebi. Kada se zapitamo, čekaj, šta ja to stvarno radim? Da li sam ja instant tata ili sam ja stvarno tata? Šta sam ja? Ili sam ja vozač? Šta sam? Onda to nisu neke nama omiljene situacije, ali ja mislim da su veoma dragocene. Zato, mislim, ne treba da budete toliko strogi prema sebi. Mislim, radite najbolje što možete i to je već, da, to je već veliki ono, step. Ali sama suština, moral i svakodnevica, da, to je veoma usko povezano. Ali, ako mogu da se nadovežem, ja mislim da smo mi, ono što doktorka, mislim da smo svi u ekstaziju. A i možda sad, ja osjećam neke simptome, znojim se, imam neke žmarce od studija i tako, ali generalno mislim da je svet na ekstaziju. Kad sam slušao da smo paralisani, da ne reagujemo, da su nam čula, otupila i tako dalje. Mislim da je to možda najbolja slika večerja o čemu pričamo. Pa evo, šta meni prolazi trenutno kroz glavu, pošto evo sad očekujemo bebu, supruga je u 8. mesecu i sad, ne znam, već se spremamo za sve te akcije koje očekuju, imamo iskustvo jednog petogodišnjaka. Sada, gledajte sad jedan primjer iz svakodnevnog života. Znači, fudbalski klubovi, oprošteno Zvezdi i Partizanu 40 miliona, u isto vrijeme ljudi skandiraju na ulici, ukinite porez na bebi opremu. Kako je moguće da 7 miliona stanovnika to prihvata okej? Okej je da oprostimo klubovima koji su generatori nasilja, kišobran za sve desničarske organizacije. Znači, govorimo o tim stvarima, znači naša percepcija realnosti. I to se prenosi. Kako ja da vas pitam to dete kad ono u vrtiću dolazi mi kući i kaže, ne znam, Partizan pije Fantu, Zvezda ide u kantu. Ja, gde si to čuo? Ko te to naučio? Gleda Crtani, imam utisak više od pola tog vremena što provede tamo u vrtiću. Kako ću ja da pobedim da oblikujem karakter tog jednog deteta koje je sad otvoreno za sve i svašta. Znači, sopstvenim primjerom. To je najbolji recept. I sigurno sam da znate taj odgovor. Pa, sopstvenim primjerom. To je jedini način. Zar ne? Da, ali morate da se složite i u činjenici, na primjer. Gledajte danas kako život izgleda. Znači, on meni traži tablet, sa 4 godine tražio. Ja sam odbio da mu kupim i dođe mi jedan prijatelj dobri i poklonim mu tablet. I sad ja šta ću, gde ću? Znači, katastrofa, da uzmete te igrice. Znači, ljudi trče, drže slušalice ušima, vesti, mobilni telefoni, pametni, čude. Znači, mi smo svakoga dana obasipani
jednom enormnom količinom gluposti, znači da je to zastrašujuće više. Znači, te ti rejtinzi, to gledanosti, znači da li je to sad, mislim, prosto ne mogu da verujem referenca, gledate, da ne, svi znamo šta gledamo, kakav šundi, šta nas sve okružuje. Teško je prvo naći balans za sebe, a onda ostaviti primjer nekim generacijama. Znači, čovjek priznaje, bori se, svi se mi borimo i pokušavamo, ali ako hoćemo da se da iskreno stavimo prst na čelo, znači nije, to je kao Don Kihot, znači danas vaspitanje, jedan zdrav život, moralne vrednosti, ono o čemu smo pričali još i pre nego što je počela emisija, mislim da je to vrlo, vrlo težak proces. Slažem se, saglašavam se, to je jedan od najtežih svakako. Izvolite. Ta cijela priča, sad gde krenuti? Ja sam tako i počeo večeras. Kako uopšte tu priču započeti, a ne obeshrabriti se odmah na startu? Da li je to ovo? Ja mislim da jeste ovo. Zato što nekada u tom nekom zanosu želje da sad ti nešto, uglavnom to onako glumački, ali ajde sad ima nekad i iskrenog zanosa da promenim, hoću da nešto uradim. Mi odmah se bavimo promenom sveta, promenom... A mislim da... Jedna knjiga koju sam skoro gledao da naručim, jasno kaže ti ne možeš da promeniš svet. Ti ne možeš da promeniš svet. I kad se čini da je to knjiga koja nekako te uči, udžbenik cinizma, jel, da te ubije u pojam, ne, ona samo kaže ne, koncentriši se na krug gde je domet tvoj realan, kontinuirano. Samo to. To možeš da kontrolišeš tu, ako si iskren, ćeš na duge staze maratonski širiti dobro uticaj, to je to. To su male enklave koje su nama date. Ja mislim da ako tako kreneš, shvatiš učoveča, pa to jeste realna priča. To je već polje gde, jer čim se širimo, odmah nekako shvatim, ovo je nekako kao priča za dečake koji hoće da izgledaju kao supermeni. S druge strane, kako mi idu godine, shvatam da je pogrešno privatizovati svoju reformu. Moramo ići na svaki građan, ja osjećam, svake godine, iz godine godinu, tiče me se i promjena struktura. E, ta kombinacija. Pa ti prvi radiš u nevladinom sektoru, znači, da li znači ako si uspeo sad, a očigledno nisi, rekao si nam na samom startu da nisi uspeo, i trudiš se, ja se jako radim, ali s druge strane, ne možeš da ostaneš pasivan građanin i da gledaš. Ti si mi preporučivao onu knjigu od Bonhoeffera, čovek koji je pokušao da živi dosledno i pokušao neke stvari, znači ne možeš, evo jedan banalan primjer, idem na bazen, svaki dan sve više zaposlenih, sve kraće radno vreme, sve lošije. Kako? To je u disproporciji. Znači, neverovatno šta se dešava u društvu. Odeš da kupiš sok, kaže sok od borovnice, ja čitam tamo u pusu, prvo ne mogu da ga pročitam. Paradoksalno što četvorka font neki ima 3% kaše od borovnice. Nije videlo borovnicu, vozač nije video dok je dovozio, a kamoli sok. Kaže, keks sa medom ima 23% šećera i 0,2% meda. Znači, kupi telefon za 0 dinara. Daj mi ga za 0 dinara. Nije to 0 dinara, nego si 5 godina rob sa ugovorom od 5.000 dinara. Znači, u sve pore društva, to je... Ja se mi postavim ovakvu sliku, kad hoću da analiziram. Kažem, zamisli da udari neki zemljotres, da neki arheolozi posle 500 godina krenu da kopaju ovde i da pronađu, na primjer, neku kasetu sa nekim reklamama, sa dnevnim novinama, šta nas interesuje i countrymen i sar nema, razumete? Znači, to je jedno sukcesivno ispiranje mozga, a ti ne možeš da radiš. Ja, na primjer, svoj posao ne mogu da radim bez pomoći interneta, bilo šta. Znači, dnevno između 15 i 30 e-mailova, to je minimum. Znači, ne možeš da ostaneš glup za neke stvari. Znači, jako je teško napraviti taj balans. To ne znači i nemoguće. Mi smo se skupili ovde večeras da bi pokušali do kraja emisije da dođemo do nekog zajedničkog rešenja, ali mislim da globalno, pogledajte gde smo mi kao civilizacija otišli. Mi smo dali Nobelovu nagradu čoveku koji je započeo najviše oružanih sukoba u poslednjih 10 godina. O čemu mi pričamo dalje? Znači, na ekstaziju smo, to je dijagnoza za početak. Da, pa mi u stvari tim ekstazijem traži se serotonin. Da. A serotonin je ono, jedan od hormona sreće, kako ga nazivaju, je li tako? Zašto nama treba to? Pa mislim, mi svi, sve što radimo, radimo da bi bili srećni. Kad izađemo na miting da mašemo političarima, bravo. Od prilike. Kažeš, spontano. Neko je sretan kad radi to, neko je sretan kada ignoriše politiku. Opet, u Grčkoj nisu cenili takve, nazivali su ih idiotima, ali dobro. Znači, hoću da kažem, biti moralan ne znači da se vi odreknete svih gledanja reklama ili tehnologije. Pa Steve Jobs je rekao da bi svu svoju tehnologiju, a znamo kakav je on mag bio, je li tako? On je rekao svu svoju tehnologiju bih zamenio za jedno poslepodne sa Sokratom. Zašto? Zašto? Pa zato što je to neprocenjivo. To je tih 15 minuta s vašom decom ili, mislim, to je taj kvalitet. Zašto baš sa Sokratom? Zato što je dovodio ljude do istine. On nije tvrdio da on zna istinu. Znači, da se razumemo, on nije propovedao. On je
ulazi u dijalog gde čovek sam putem tog dijaloga dolazi do svoje istine. A to nije uvek lako. Znači, mi treba da vodimo taj dijalog, da li je to kroz molitvu, da li je to kroz samoposmatranje, da li je to jutarnja, večernja meditacija, nebitno. Znači, taj neki mikroput ka svesti, pa to je već sjajno. To da vi imate svest da vas varaju i da vam prodaju sok gde ima 0,3% borovnice, pa to je već nešto. To već, znači, vi već znate šta ćete piti i šta nećete. Hvala vam. Nadam se da naši gledalci shvataju koliko se diskusija razvila, ali nas interesuju i njihovi komentari, mišljenja, sugestije, saveti, bilo šta. Atila, Đorđija. Dakle, pitanje je glasilo ovako. Kakve veze imaju naše svakodnevne odluke sa moralom? Đorđija, od tebe očekujem odgovor. Od mene? Pa ja mislim da svaka najmanja odluka koju mi donosimo ima definitivno svoju težinu. Ne verujem da nešto može biti neutralno. Ili je dobro, ili je loše. Možda nam nekad ne deluje tako, ali čak i ako ništa ne uradiš i čak i ako ništa ne odgovoriš, i to je neki tvoj stav i neka reakcija koja će dovesti definitivno do nekog rezultata koji je možda mogao biti drugačiji. Tako da definitivno da sve što radimo, sve što odlučujemo, čak da i delo je jako nebitno i malo, ja verujem da ima veze sa moralom i sa celokupnim našim stavom kasnije u životu i gde će on uopšte ići kojim tokom. Da, sećaš se malo pre, smo imali onaj primjer sa čašom. Da. Upravo, znači, kakve veze imaju naše svakodnevne odluke sa moralom? Ako ja odlučim, želim postići nešto dobro za moje društvo, nešto korisno, čaša se popravlja. Nestaje rupa i puni se. Meni je žao, kad sam ja bio dete, znači, sigurno se i ti sećaš, zajedno smo se igrali na ulici, skupi se društvo, postoji to zajedništvo. To je kvalitetno. Ja danas toga vidim, viđam sve manje i manje. Ne znam zašto, upravo to što smo čuli u razgovoru, ljudi, dete, odraste sa tabletom i sa raznim uređajima, i postoji uređaj i dete, i to je to, i ljudi postaju introvertni i ne interesuju ih drugi ljudi. To je problem. I zato ja sam doneo odluku u poslednje vreme da ću da posećam svoje prijatelje. I baš sam prošle nedelje imao jedno jako lepo iskustvo. Otišao sam kod svog prijatelja i razgovarali smo i podelio svoje probleme i kaže: čoveče, ovo mi nikad u životu nije niko uradio i hvala ti puno na tome. I mislim da je to potrebno našem društvu, da se brinemo jedni o drugima. I onda ćemo stvarno, naše svakodnevne odluke će dovesti do moralnog društva. Definitivno. Hvala vam. Pišete nam vaša mišljenja. Toliko za sada. Studio. Videli smo probleme ove naše večerašnje teme, ali sada bih malo hteli da vidimo rešenje. Dragane, sigurna sam da biste vi imali neko dobro rešenje za ovaj problem. Drago mi je da ste vi sigurni. Pa, gledajte, evo sad jedan skoriji primjer, uopšte šta mi je dalo ideju da razmišljam sad na taj način. Sad kad je bio ovaj nedavno tragični slučaj, ova pregažena devojčica nesrećna, i čovjek se vratio najnormalnije, on je, ne znam, 10-15 dana funkcionisao u svojoj firmi i kažu, svi ga posmatraju, čovjek, njemu je to stanje normalno. Niko nije, porodica, kolege, prijatelji, niko nije shvatio da se nešto čudno dešava. Znači, mi smo se saživjeli i onda saživjeli sa zlom. I onda gledam komentare, ljudi šta kažu, i sad različiti komentari, osuda, kazna, milion godina, ubite ga, levo, desno i tako dalje. Jedan čovjek kaže, asteroid da nas pogodi, kraj. I ja sad malo razmišljam, nama treba rešenje izvan ove realnosti. Znači, evo, ne znam koliko god, hiljada godina da traje ova civilizacija, možda se sporimo oko toga, ali rešenje unutar naše civilizacije, čast Sokratu, Aristotelu, Platonu, svim filozofima, je samo grebanje po površini. Kada govorim i kada mislim o rešenju izvan ove civilizacije, znači ili asteroid uradi kraj, što je jedno od dobrih rešenja, ili Bog. Znači, nema drugog rešenja, jer ja lično, budući da sam i sam teolog, često posežem da čitam Bibliju. Interesantno mi je da danas, evo, na primjer u Srbiji, imamo po nekom poslednjem popisu, imamo preko 80% hrišćana. A prva definicija hrišćanstva koja meni pada na pamet jeste da je hrišćanin čovek koji čezne da čini dobra dela. I sada, profesorka je malo pre krenula da definiše neke stvari. Kada govorimo o čežnji, znači, ne znam, prvo mi pada na pamet zaljubljivanje, ili još bolje, kad sam bio mali pa krenemo na godišnji odmor, ne smeju da mi kažu kad krećemo, jer ja ne mogu da dočekam taj dan kad ćemo krenuti. I onda
I kad krenemo na put, znate ono Warburg neki koji pravi dimnu zavesu, putujemo jedno 30 sati dole do mora. Ja sam već stavio i masku i peraja i sve. Znači ja čeznem i slomim se od te čežnje i zaspim tamo već do Užica. Ali govorimo, pa zamislite da imamo 80% naših sugrađana koji čeznu da... I zamislite, probude se ujutru i kaže ja čeznem da činim dobro delo. Znači mi totalno mašimo. Znači, konstatovali smo političari, nije trebalo da trošimo vreme na njih. Ovaj narod zna, uzmite dnevne novine, propast. Doktori, korupcija na sve strane, znači za šta god da se uhvatite nema rešenja. I onda kao, ej, religija, mislim da su statistike da blizu 70% stanovništva kaže da im je crkva institucija od najvećeg poverenja. Međutim, sa druge strane, verujem da najveći broj populacije, ljudi sa kojima se ja srećem, moji rođaci, moji prijatelji, da imaju jedno vrlo slično iskustvo, a to je kao, ne znam, ja sam sada, moj identitet je, ne znam, navijan za taj i taj klub, odlazim povremeno na pecanje i ne znam, jednom u nedelju dana ili u mesec dana odem u crkvu i to ako odem. Znači, to je kao sad neka vrsta mojih nekih van nastavnih aktivnosti, nekih mojih hobija, pa ako imam vremena, imam, ako ne, nemam. Ono što Biblija govori, i smatram da je tu rešenje, Bog, kroz jedinu knjigu za koju ja verujem da je sveta i da je Bogu nadahnuta, kaže da je hrišćanin onaj koji, kaže, čezne da čini dobra dela. Pavle to piše u Titu poslanici. Onda kaže da oni koji ne znaju treba da se uče da čine dobra dela, treba da stvaraju svet. I sad zamislite svet koji bi tako funkcionisao. Zamislite da se 8 od 10 vaših komšija, rođaka, prijatelja budi sa željom da vam asistira, a ne filozofija da komšiji crkne krava. I onda, pre nego što nastavim dalje, voleo bih da sam kritikujem ovaj argument u nedostatku dovoljno kritike. A to je činjenica, nedavno sam pisao pismo jednoj radijskoj emisiji, imali su jednu gošću koja je govorila, i mene naravno profesionalno deformisan, takve teme me privlače, govori znači o stvaranju naspram evolucije. I kaže, svi koji zastupaju ideje stvaranja su, kaže, ultra zadrti, kaže, ponašaju se ovako i tako, i kritikuje te ljude. Ja bih s njom mogao da se složim u mnogome što je ona rekla. Kaže, kreacionisti, to su sve, kaže, neki čudni, polovični ljudi ovde i tako dalje. Pa čekajte, to nema nikakvog smisla. Političari su nas toliko puta iznevarili, pa mi nismo odbacili politiku kao fenomen. Čuli smo za milion korumpiranih doktora, pa i dalje idemo kod lekara. Znači, ono što ljudi danas ne znaju, a sad ako nas iko gleda, koliko god ljudi danas gledaju, ja apelujem, u Svetom pismu, Isus, Pavle, svi govore, da će crkva u zadnje vreme podbaciti, da će hrišćanstvo podbaciti. Naprimjer, mogu čak i teksta da se setim u drugoj poslanici Timotiju, u 3. glavi, kaže Pavle, kaže da postoje ljudi koji su bezobrazni, bezbožni, ne poštuju roditelji, ma totalna katastrofa od ljudi, kaže, ali koji imaju, kaže, obličje pobožnosti. I to je taj fenomen glume, znači sve je gluma, sve je farsa, pa je i hrišćanstvo farsa. I Biblija kaže da će u zadnje vreme postojati jako malo onih pravih hrišćana. Kaže Biblija, kada govorimo o crkvi, o njenom progresu kroz vreme, da će u neke poslednje dane, koji su definitivno danas po svim znacima koje vidimo oko sebe, kaže crkva biti mlaka, ni ovamo, ni onamo, ni na nebu, ni na zemlji. Tako da, i to rešenje problema, ljudima je teško, zato što su religiju strpali u jedan koš. Samo hrišćanstvo je sebe diskvalifikovalo. Gandhi je prilično bio korektan kada je rekao Hristos da, hrišćani ne. Što ne znači da su svi hrišćani loši. Ja imam neko svoje iskustvo, poznajem puno dobrih ljudi. Igor je rekao da postoji puno dobrih ljudi. Znači, imamo ljude koji su podbacili, koji imaju neko falsifikovano hrišćanstvo. Pa pominjali smo 90. godine. Odjednom iz mračnog komunizma svi su slavili slave krišom, svi su radili sve kako treba, svima je sveštenik dolazio. Kao, gde ste vi bili, ljudi, braćo? Gde ste bili? Moja baba i ceo komšiluk su zeronili kad je Tito umro, hteli da izvrše kolektivno samoubistvo. O kojoj religiji pričamo? Znači, to je bilo opijum. I tad su bili na ekstaziju, samo što je bila druga doza, druga vrsta, drugi konteksti i tako dalje. Tako da, ono o čemu je profesorka i malo pripričala, svakodnevno preispitivanje, svakodnevno traženje, jako je teško, ukoliko svakoga dana, da budemo pošteni prema sebi i da se preispitujemo, ako naš sistem vrednosti, ako se naš sistem vrednosti bazira svakoga dana na pričama tipa, ne znam, popularna pevačica ukrila 11 miliona evra, platila milion i sedela 8 meseci u kući. I ona je postala idol sad u narodu i sad ćeš ti nekom da pričaš da je samo odricanje, poštenje i tako dalje. Ta borba o kojoj govorimo, koju treba voditi na ličnom planu, reforma u porodici sa svojim nekim najbližim okruženjem, u krugu na koji možemo imati uticaj, je jako velika borba, ali to što možda mojim govorima i večeras i generalno ljudi koji me poznaju nekada odiše pesimizam, to ne znači da
da nema rešenja, ne naprotiv, ima rešenja, da nema rešenja, skočio bi ja s nekog mosta, da ne znam, znači ja duboko verujem, što takođe opet ne znači da ćeš onog trenutka kad postigneš za tim pravim rešenjem da tražiš Boga i da pokušavaš da nađeš taj neki balans, da ne odeš u neku u ekstremnu fanatističku ideologiju i da ne odeš, da se ne zaključaš u neki samostan, opet da ne ideš u neki, ne znam, liberalizam u toj cijeloj priči. Tražiš stalno neki balans i pokušavaš stalno da se vraćaš. Mislim da je nešto s čime se treba korigovati upravo čitanje Svetog pisma. Problem je, sa druge strane, kada pričate sa drugim ljudima, ja kad sa svojim prijateljima pričam o tome, problem je što ljudi kažu, a čitaš Bibliju, a ti si, kaže, poludeo. Ili ti si zaglavio neku sektu, ili nije ti dobro, ili znači, ono. Ali ako gledaš Farmu od 0 do 24, ako milion stvari sada ne citiram, onda je to super. Ako prevrćeš automobile posle derbija, pališ kontejnere, rušiš ambasade, to sve nema, to je sve socijalno prihvatljivo. Da ne širim priču o tim stvarima koje ja verujem da kvare društvo, da su jedan maligni deo koji preovladava i koji se širi nekom svemirskom brzinom, vraćam se na tu ideju. Znači, Biblija kaže da, i to je ono što ljudi najviše greše. I u zadnje vreme crkve će imati problem zato što će mnogi hrišćani biti mlaki, bavit će se samo tom obličnim pobožnosti. Vi vidite ljude, drže krstić u retrovizoru, a psujete i oca i majku ako mu nešto... Znači, totalna disharmonija onoga suštine jednostavno i forme, znači nekog realnog života i ono što treba da bude. E sada, postavlja se to pitanje. Ja mogu da govorim i nekog svog iskustva. To je nešto, Biblija često govori o toj pobožnosti kao izjednačuje ga sa fenomenom braka. I brak je nešto što, nažalost, opet je danas postalo jedna devijantna stvar, totalno izvitoperena kroz te medije. Znači, nema filmu u kome nema, kako se ne promoviše preljuba, ne znam, i tako dalje. Znači, to je postalo. Danas je heroj ako imaš ono, tri ljubavnice, je li tako? A šonja si i šmokljen u društvu ako si veran. Znači, totalno je sistem vrednosti izokrenut. Ja s tim nemam problema, ali imam problema da to objasnim drugim ljudima, a ponajviše što ono mene zanima sada svom detetu i svoj deci sutra i tako dalje. Znači, govorimo o tome da problem može da se reši, problem, slažem se sigurno, treba da svako rešavanje krene iz svog, i mislim da taj balans može da dođe tako što ćemo meru unošenja zdravih informacija, zdravog sistema vrednosti, za koga ja duboko verujem da se temelji na onome što piše u Svetom pismu, pokušati da pobedimo ovu količinu negativnih informacija koja nas svakodnevno bombarduje. Recimo jedno pitanje. Da li i koliko religije danas u Srbiji ima utjecaj na tu moralnu strukturu stanovništva? I da li bi uopšte trebalo da ima? Po vašem mišljenju, u kontekstu tog rešenja. Pa svakako da treba da ima, ali sada mi govorimo, to je jako širok pojam. Ja kad govorimo o religiji, ja sad mogu da govorim o hrišćanstvu primarno. Nije lepo govoriti sada, a i ovo je dominantno hrišćanska zemlja i naša, eto, na tom Balkanskom poluostrovu gde živimo, mislim da statistički ima 67-68% hrišćana. Sada mi gledamo, pogledajte, na primjer, najsvežiji primjer. Imate poplave u Obrenovcu i sve verske zajednice, ima ih 70 i nešto. Ja sam čak pisao i neku knjigu o verskim zajednicama u Srbiji. Ima ih 70 i nešto koje su se registrovale. Od tih 70 i nešto imate oko 30 hrišćanskih. Ja bih mogao sada da govorim samo o njima. Samo se jedna usudila da da saopštenje i objašnjava nam da je poplava, ne znam, Obrenovac i ovi gradovi, Igor bolje zna od mene, da se dogodila zbog toga što imamo homoseksualce, gej paradu ćemo da održimo. I sada ja sad pokušavam da razmišljam logično i da kažem ovako. Prvo, zašto Bog ruši 10-15 gradova, upropašćava silne domove? Da li svi ti homoseksualci žive u Obrenovcu, u pomozi mi Igore, u Mitrovici i u tim gradovima? Da li se oni nastanjuju isključivo pored reka koje su spremne da se izlivaju? Tu ima more nedužnih. Znači, po meni onda Bog nije pošten. To je moj neki onako. Ako je on zbog... Jer vidimo da ti ljudi u tragovima, izađe ih 100-150 jedva i kažu da je pola njih potplaćeno od nekih stranih organizacija da se pojave tamo. Znači, to pod jedan. Pod dva, razmišljam da li je to jedina stvar zbog koje mi treba da se pojavimo. Zašto nam se ne obrate kada imamo pola političkog establishmenta koji je kupio diplome? Koji je falsifikovao svoje doktorate? Kada imamo... Zašto, po pitanju mnogih stvari, znači... Da li ima jedan auto u Srbiji koji ima realnu kilometražu? To bi bilo dobro. Ja ne verujem da postoji nijedan. Pitam se da li novi naši automobili, da li je ono realno što pišu. Imam utisak da su ih vozili par meseci. Znači, zašto nam niko ne govori ne valja to? Ne valja da se prepisuje na ispitima? Ne valja da se u sok ne stavlja borovnica? Ne valja da se stavlja... Pre neki dan čitamo medu, kaže
kupujemo šećerni sirup. Od kukuruznog nekog, ne znam, skroba se pravi umesto meda. Pa čekaj, i to je problem. Jednako kao i ovi. I tu je kada mi, religija, da, religija može da pomogne, ali jednostavno mi religiju smatramo baš kao što sam rekao. Znači, ja sam ljubitelj leve obale Save, ja tamo čuvam, ako sam ja taj. Znači, to je totalno marginalno. Religija mora da prožme celo svoje biće. Celo biće čoveka. Znači, da se to, da definiše tvoj odnos sa porodicom, sa kolegama, da se pronikne u sve sfere tvog bitisanja, da tvoj hobi bude. E sad, kad pričate s ljudima na taj način, oni kažu, a, zastranio si, poludeo si, ja hoću da živim, hoću slobodu. A u stvari ne shvataju da je jedina sloboda u Bogu. Znači, prosto se i ja plašim da ovakvom pričom nekad ne prenaglasim i da ne stvorim pogrešan utisak. Znači, teško je biti, nije jednostavno. Nijedno rešenje, nijedna reforma nije jednostavna. Ja sam jedan od onih koji drži dijetu 300 godina i nikad je ne održim kako treba. Znači, nekad tako vidim svoj duhovni život, nekakvu borbu. Ali ono što mi daje nadu, postoje ljudi koji su uspjeli. Ja sam poznavao i danas poznajem mnoge ljude koji su izbalansirani. Drago mi je da ono što nam mediji serviraju nije potpuno tačno. Međutim, sve više ljudi se peca na to, pada na te priče, te neke jeftine religije, neke koje jednostavno nema nikakvog smisla da ti par puta godišnje uradiš neku ceremoniju, neku formu. To nema nikakvog smisla. Ja glasno protestujem protiv toga gde god mogu. Znači, radikalan rez moramo da napravimo u svojim životima, reforma mora da krene iz mog doma, iz moje kuće, a Bog može da da. I jedan tekst na koji bi skrenuo pažnju možda za ljude koji imaju Bibliju u svojim kućama, na primjer, Evanđelje po Jovanu, i uopšte Jovanove poslanice, to treba čitati. Kaže Jovan ovako, sad ću par tekstova da vam citiram, da parafraziram, kaže na primjer u prvoj Jovanovoj poslanici, kaže, ko ima Hrista ima život, ko nema Hrista nema života. I svi mi kao, da, ja imam krst, imam ikonu, imam slavu, imam sve, sve je super. Ali kaže test, odmah sljedeći tekst kaže, koji Jovana kaže, ako kažeš da ljubiš Boga, koga ne vidiš, ali si kvaran prema ovima koje vidiš, sve pada u vodu. Znači, odmah imaš jedan lakmus test. Znači, to je čoveku koji ima IQ 70 dovoljno jasno. Znači, možda pričaš da si najpobožniji na svetu, ali ako si najgori čovjek u zgradi, ako si kvaran ko šupalj zub, ako te kolege ne vole, znači, gde je tvoja religija? Znači, to je odmah test. E sada, kako to? To obično odemo u neku mistiku. Ljudi misle da ti mora da odeš na Hilandar, ne znam, na Svetu Goru, da bi ti sad postao pobožan čovjek. Ne. Isus kaže, to može da se dogodi na svakom mestu i kako? 14. glava. Smatram da je za ljude koji se, a većina, čini mi se danas, ljudi se vrlo retko hvata za Bibliju, negde odakle treba početi, jeste 14. glava po Jovanu. Ja bih to preporučio svakom. I tamo kaže ovako, pošto Jovan kaže, ko ima Hrista ima život, koga nema, nema ništa od toga. Kako da tog Hrista imamo? Kako da krenemo na taj put? Kaže, ko drži moju reč, ko je prati, ko je čita? Kaže, to su moje deca, to su moji sledbenici i tako dalje. Padali su. Petar se odricao. Ovaj ga Juda izdao. Znači, imali su svoje probleme. Imali su svoje krize. Znači, to što imamo krize, to ne znači da to nije dobro. Znači, moramo se boriti, jer ako se borimo sad da budemo prvi, ne znam, u košarci, hoćemo u odbojci, hoćemo, ne znam, Dragonom je da Nole bude broj jedan, mi moramo da znamo da ti košarkaši, taj Nole, on je potrošio detinjstvo, sve je uložio u taj tenis. Ja verujem da i preko 6-7 sati dnevno trenira da bi postigao nešto što je, eto, ajde kažemo, sport, njemu je to i profesija i tako dalje. Kada bi deseti deo takve energije i takve predanosti, takvog napora ulagali u svoju duhovnost. Jovan Zlatousti je rekao, jedan od poznatih crkvenih otaca, kaže, kada odemo na pijac i kada nam neko vrati kusur ili u prodavnicu bilo gde, kaže, mi prebrojavamo pare, kad bismo bar s takvom pažnjom s kojom se fokusiramo na neke ekonomske naše transakcije, naše odnose, bavili našom duhovnosti, stvari bi bile mnogo drugačije. Znači, nama je potrebna reforma. Ja imam probleme, svi imamo probleme, treba da se borimo, ali najgore je predati se, ne raditi ništa, jadikovati na time i dozvoliti da misliš da će sad političari da ti to reše, da će neka Evropska unija, da će možda Rusija, da će četiri stuba Kina, da će neki vanzemaljci. Ne. Svako ima slobodu i svako ima odgovornost kako će tu slobodu. Znači, da potroši, da je upotrebi i da... Jasno, hvala vam. Profesorka Kalođerović, vi, kao što znamo, profesorka filozofije, da li se vi slažete sa... Dotakli smo se malo Sokrata, Platona u početku, sada da li se slažete ili... Pa svakako nisam takav i toliki poznavalac Biblije kao Dragan, ali uvek je stvarno onako inspirativno i čitati i slažem se da to jeste jedan od načina
bavljanja sobom. E sad, ono što mi je onako posebno privuklo pažnju, to je, rekli ste da religija propisuje način života. Odnosno, da mislite da bi religija trebala da nam kaže kako da živimo. A onda tu i nema neke razlike između religije i etike. Jer etika se isto time bavi. Po meni mislim da je religija u stvari proizvod i vidjet ćete sličnosti u mnogim svetskim religijama, proizvod upravo takvog bavljenja i promišljenja time šta je dobro, šta je zlo. Etika je zapravo rezultat, mislim, na stranu to da je to jedna od najbitnijih filozofskih disciplina i tako dalje, ali to kako mi treba da živimo. Tu nisam nikad bila neki veliki pristalica te normativne etike ili propisane religije. Znate ono, radi to, čini ovako i tako, nego mislim da stvarno, mislim da to svi mislimo, stvarno smo svi različiti. Prvi korak u svemu je da shvatimo nije mi niko kriv za to što mi se dešava ili za to što radim. Znači, preuzimam odgovornost za svoj život. Druga stvar bi bila, mislim, sad ovako pratim neki sled misli i ovog što ste vi govorili, druga stvar je da dajem drugima pravo da budu potpuno različiti, da budu. Dokle god ta njihova različitost ne ugrožava pa moje slobode, je li tako? Ali čak i ako me ugrožavaju, možda je to za mene jedna vrsta krize koju ja treba da savladam, da vidim gde treba da skrenem i kako. Jer ako nema krize, onda mi stojimo u mestu. Tako da, sad, religija svakako ima fantastičnih momenata, dobro, i ne bi tu protivrečila, ali opet ja se vraćam na to da ta osobnost čoveka, to što je u vašem biosu, mora da izađe na videlo. To što vaše dete nije isto i nije vaš klon, to je fantastična stvar. Zašto mi nemamo decu koja su copy-paste kao mi? Zašto? Pa i to je jedna vrsta našeg testa da vidimo kako mi možemo da prihvatimo te različitosti. A kamoli to drugo, to ljubi bližnjeg svog, ja priznajem, kad sam bila mala, ja sam uvek to razumevala kao bližnjeg svog u smislu sestru, brata od ujaka i šta ja znam. Tek kasnije sam shvatila da to se odnosi na svako ko ti je blizu. Ljubi bližnjeg svog, nema veze da li je to žena na autobuskoj stanici do mene ili, znači, voli, razumi, praštaj, pomozi. Mislim, to nisu samo hrišćanska nasleđa, ali su svakako jedna od ljudskih, onako, najvećih vrlina. Da, postoji, ja bih samo, ako dozvolite, postoji jedna ključna stvar kada je u pitanju, religija prosto meni sad više to zvuči otrcano, ja bih taj odnos sa Bogom, sa Hristom, sa Spasiteljem. Znači, govorimo o tome, postoji jedna ključna razlika između usvajanja određenog seta principa i tako dalje, postoji razlika, znači, da je to stvar odnosa između Boga i čoveka koji niko od nas ne može, ni jedan teolog nikad nije neće objasniti do kraja šta se tu, koja se hemija tu događa, ali postoji neki nadprirodni element kada čovjek čita knjigu koja je definitivno, ajde kažemo, na jedan nadprirodan način nastala, da dolazi do te nadprirodne promene. Znači, čovjek, to je ono o čemu govorim, taj faktor odozgo. To pokušaj otkrivanja toga šta Bog želi da nam kaže. Imamo tu knjigu, kad bi bar posvetili određene minute u danu da se pozabavimo time. A ono kada pominjete decu, jako mi se sviđa to što ste rekli, da je svako... Prvo imamo različite otiske prstiju, svi smo lice, sve nam je različito, je li tako? Svi imamo svoj neki DNK do najdublje ćelije, ne znam, atoma, šta je sad najmanje, šta pronalaze naučnici, smo mi različiti. Ali sa druge strane, koliko god želim da moje dete bude različito, želim samo da ne gazi druge ljude, da ne ubije druge ljude, da ne koristi ekstazi, da pokušam da ga stavim na neki normalni put koliko je dogo. I čini mi se da, gledajući, to je jedan vrlo... To mi je najbitnija stvar, čini mi se sad u mom životu, to vaspitanje. I čini mi se da je to najteži projekat mog života. Pa sigurno jeste. Mogu da znam jednu stvar koja je možda moja devijacija sad u poslednje vreme. Ajde sad, gledaj, Dragane, ti kako hoćeš iz hrišćanske, agnostičke, ateističke. Ali kad staviš, mi smo svi na istoj platformi, jako dobro razumemo jedni druge. Kad se vratimo to da smo pre svega ljudska bića. Transformacija u ljude koji čeznu da čine dobro se dešava na nekoliko načina. I to je sad jasno. I hajde recimo da makar to bude, ja bih voleo sebe radi da čujem, da se složim oko toga. Šta, koji su sastojci tog onog napitka Asterixa koji ga pretvara u čoveka koji čezne? Izlaganje modelima života, ispravnim modelima koji pomažu čoveku da procveta, da bude najbolje što može da bude.
porodica, modeli, religijski modeli, junaci, s jedne strane. S druge strane, informacija. Sviđa mi se, Biblija, šta god neko smatra da, ali izvor informacija, istina, da budeš izlagan propagandi istine, koja nikad nije manipulativna, što je zanimljivo. Znači, nije to propaganda, nego istina. Ali treće, nekad zaboravimo, to je da transformacija u tog čoveka se ne događa van konteksta neke zajednice. Ja moram pripadati nekoj zajednici da bih dugoročno se razvijao kao ljudsko biće. U moralnom smislu. Kad kažem zajednicu, mislim na zajednicu ljudi. To je bila nekad porodica, to je za nekog crkva, za nekog, neki NGO, neka nevladna... Facebook. Ok, to sad i kvazi, svačak ima to. Ali ponekad, sve naše discipline su proizašle iz jednog modernizma koji je kontrirao onoj crkvenoj dogmi i kolektivizmu i odjedan put je individua postala vrhovna vrednost i dobro je, vaskrsla je, je bila previše udavljena. Ali otišli smo u drugu krajnost, to je da smatramo da je pojedinac mera stvari, a nije. Onda treba da ga malo vratimo u to da mi ne možemo bez zajednice. Tako da ja prvi navijam za te kritike i crkve, i moje crkve, i bilo čije, jer ima tu dosta što treba se popravi, ali istovremeno kažem, ne možemo da stvaramo ljude koji čeznu da čine dobro ukoliko ih ne smestimo u neku zajednicu koja će da neguje iste stvari, koja će da makar u idealima postavi stvari, ovo nam je cilj, imamo tu problema, ali ovo nam je cilj, ovo nam je sistem vrednosti, koji će imati svoje rituale ponašanja. To je jako važno. Mislim da sociologija, psihologija potvrđuju da ne možemo bez toga. Ne možemo usamljeni jahači da budemo. To je modernistička mitologija. Tako da bih dodao taj deo. Pripasti nekoj lokalnoj zajednici. Religijskoj, ja smatram to najlogičnije, ali i drugim. Moram vas, nažalost, prekinuti. Komentari našeg gledalca su na redu. Atila, Đorđije, da li imamo neke komentare? Imamo komentara. I pročitao bih pitanje koje glasi ovako, da li i koliko religije danas u Srbiji ima uticaj na moralnu strukturu stanovništva? Je li religija je dosta neozbiljno shvaćena u Srbiji? I sad pitanje je da li bi uopšte trebalo da ima uticaj, znači religija uticaj na naše društvo? Pa ja mislim da bi trebalo, tu ipak postoje neke norme koje bi bile dobre, ali mislim da naše društvo danas dosta nipodaštava religiju. No, dobili smo jedan komentar koji je meni izuzetno iznenadio i volio bih da ga pročitam. Dobro. Kaže, Biblija u sebi predstavlja najidealniji obrazac morala koji je ikada bio poznat svetu. Nikada svet nije znao za tako visok kvalitet pravila koji bi propisivali odnose među ljudima. Kao što je zlatno pravilo postavljeno u Bibliji, sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. U tome je sav zakon i proroci. Moralna pravila koja je doneo Isus Hrist jasnija su i delotvornije od bilo kojeg učenja, što je nemoguće drugačije objasniti nego kao Božje otkrivenje čoveku. Ja bi ovde stala, ovaj komentar je zaista izuzetan i jak. Zaokružio sve. Jeste, mogli bi da razmišljamo o njemu. Ja bi zahvalila našim gledalcima što su pisali, što su bili uz nas i toliko za sada studio. Hvala Atila, hvala Đorđija. Vi, dragi gledalci, kao što je Đorđije rekao, pišite nam i dalje. Opet sledeće večeri. U svakoj krizi u životu, uz nadu i prihvatanje, u samo jednom momentu dobijemo hrabrost da stvari okrenemo drugačije. Dragi gledalci i dragi gosti, hvala što ste bili deo programa Connect to Escape. Mi se vidimo i sutra na isto mesto u 20 časova gde ćemo razmatrati novu temu pod naslovom Nasilje u našem životu. Vidimo se.